se veliki broj ljudi iz Šapca, Rume, Pećinaca, Beograda, Pančeva, Vršca. Ima jednu postu iz Rumunije. Znači, lepo raspoloženje, lepo vreme. Znači, imamo vozila neka koje su bile zastupljene u našoj bivšoj Jugoslaviji. Mercedesa, Minike, Bube, Golfa, Keca, Mini Morisa, Land Rovera, Renault 4. Imamo jedan ozbiljan primjer Nissan Pao. To je neka serija koja je pravljena od 89. do 91. godine, neki 30.000 komada, on čovjek desni volan. Sad je prošao ovu registraciju Alzheimer, znači ima Alzheimer tablice, imamo ove lepe kombije, T3, Volkswagenove, Bube. Imamo Mercedes Mini iz 69. godine. Najstariji auto, po mom saznanju, je Mercedes Mini W115 iz 69. godine. Mi smo ovo svi družimo i poznajemo i porodično i ovako i onako na skupovima budemo gosti jedan kod drugih. Tako da je to neki deo tradicije koji mi želimo da nastavimo i da naša deca to nastave. Vidite koliko ima ovde male dece i ovo prerasta stvarno prava porodično okupljanje. Koferi su sa šabačkog buvljaka, tako da mislim da su jako stari. Auto je konkretno 76. godište, ali svašta smo mi nešto tu radili. Ok, malo ima krša, ali to je naše, vodilo se računa o svakom detalju i uvek tu ima nešto i svaki put. Jednostavno kad počnete ne možete prestati. Došli smo iz Šapca zbog druženja, naravno. Moja ljubav prema ovom klubu je došla, pa ima 10 godina, to jest prema oldtimerima, ali glavna ljubav je Mini Moris. Zašto? Pa zato što je sladak, mali, svuda stigne.